Pa šta si ti hteo, jeli? Mazo, moja mala, Mazo, moja mala, Mazo. Pa da. Pa nismo se dugo vidjeli, jel da? Nismo dugo se vidjeli mi. Nismo se dugo vidjeli. Dođi. Dođi. Dođi ovdje. Dođi, mora da se mazimo, ja i ti. Dođi da se mazimo. Pa dođi da se mazimo. Dođi da se mazimo. Dođi. A gdje nam je Četka? Gdje je Četka? Hoćemo se maziti sa Četkom. Jel? Hoćemo se maziti sa Četkom. Oj, sad kis. Maza jedna. Ti si jedna maza velika. Pa da. Maza si ti, maza. Pa da vidim kako voliš da se maziš. Pa da vidim kako voliš da se maziš. Ti. Da vidim kako voliš da se maziš. Čudno, sad ne misliš tamo da je Dejo u kuhinji pa da nije ljubomoran. Čudno ti to ne misliš sada. Jeli? Čudno ti to sada ne misliš. Čudno. Mačak. Pa mačak. Ajde. Veliki mačorčina. To. Najljepše kad ovako pledem. Onda sam ja srećan kad ovako pledem. Pa da, onda sam ja srećan. Te svrbi negde? Jel te svrbi negde? Jel te svrbi negde? Je. Oj, pa nismo se vidjeli nekoliko dana, se nismo vidjeli. Mazuro jedna. Pa Mazuro jedna. Pa da. Šta si sad čuo? Šta si sada, Jao, šta smo pronašli? Pa Četku smo pronašli. Ono što Rio najviše voli. Pa da, on voli da se česka. Pa da. Ko neka djevojčica. On voli da se česka, pa se još namješta onako da se česka. Pa da. Nećemo se igrati. Šta smo rekli prošli put? Nema igranja, samo da se češkamo. Samo tako, pa da. Samo tako. Ćemo po glavi. Ovako, po glavi. Evo, još nisam vidjela da mačka voli ovako da se češlja. Pa to nema nigde. Samo Rio voli. Pa to samo Rio voli. On je poseban. Pa da. Posebna mačka. Mačak. Jo, kako se prevrće, kako je slatka. Op. Ko bi rekao da će to da voli, čovječe, Saša kupio da se zezamo. Evo, ovo još nisam. A kako moći sjaje kad se tako podigne, vidi ga. Rio, šta ti to radiš, Rio? Ja, skoro sam oči zelene. Kad ovako se vidi. Pa šta te zeza, Dejo? Šta te Dejo zeza, vidi ga. To će legneš malo. Tad su moći, da.
Kako znaš već šta će da radi? Pa znam, ja napomenu sad. Sad se on kao umorio, ne može više. Sad samo ležički radi, gledaj. Stvarno, vidi. Ja ne mogu da verujem. Tačno ga poznaš u dušu. Kakav je to prase malo, gdje. Ne samo ležički sad. Kako se tako brzo umorio? Pa nije čuo što nećemo da vam ne jedu ništa više, gledaj. Na strogoj dijeti je Rio, na strogoj dijeti. Samo ležički sad. Joj, Bože. Rio, ajde ustani, Rio. Ustani. Ustani, Rio. A koliko on ima ovako prečnika kad legne? Više od pola metra. Mogu da imam da radi. A, jel da? Više od pola metra, čoveč.